I pozdrav youtuberi, s vama Mr. X, danas igramo Minecraft. Ja bih da vam se izvinim što nije toliko dugo bilo klipa, nisam bio kući i nisam mogao da snimam, tako da evo ga sad, Minecraft po prvi put na kanalu. Danas ćemo da igramo Hunger Games, ljudi moji, pa idemo, login. Nećete da vidite šifru, nema šanse, jebem mu mater. Niste vidjeli šifru, pao, niste vidjeli šifru. Pozdrav od mene. Šalim se, idemo da nađemo arenu, idemo, može, odmah arena, super. Volim ovu arenu, obožavam je, idemo na centar, ovi su kovčezi do jaja, mnogo su dobri. Idemo! 3 sekunde, 2, 1, piči! O, odlično! Čekaj. Ovi su pokupili, dobro. Odlično, ljudi moji! Metalni mač! Ti mene zezaš! Ujebem ti mater! Jao bre! De me ubi bre! Jao bre! Idemo ponovo, ništa, idemo ponovo! Nađemo arenu. Nemojte mrak! Ljudi, inače ovo je San Andreas, ljudi moji! San Andreas mapa. Mislim naravno iz GTA. Idemo na centar. Može, na centar, cepaj! Dobro, nema veze, idemo. Cepamo zato što će sada počne PvP. I kad počne PvP, mi smo najebali. Idemo u ovu kuću ovdje. Pošto on tamo nimao kovčeg. Jao, nemoj da mi baguješ sad serveru. Sad kad treba da ih popucam sve. Idemo, sve ćemo da uzmemo. Nema milost ovdje. Skidamo ove pantone, stavljamo ove pantone. Lebac, kameni mač u rukice i cepaj dalje, cepaj. Tamo isto ima kovčeg u ovu ovdje kuću. Jao što me srbi nešto nos. Ljudi moji, ovdje je kovčeg. Kako si ja znam, da, TNT, hrana, health, supa. Da, i gornji deo majice, čak i kapu imam i nisam primetio. Ovako, health, ovdje, nemam šta. Ne, jebem ti mater! Umri be! Šta si imao ti lepo ovdje? Nisi imao ništa, dečko. Što si me napao, ne znam. Idemo dalje, ljudi moji, idemo u ovu kuću. A ne, tu nema ništa. U ovu kuću, sad ćemo da vidimo. U ovu kuću. Bum, čak da svira malo. Super, neće svira. Ispali me, neće svira. Čak vidimo da ima ovdje nešto. Ima li ovdje nešto? Šta je bre, to bre, ne treba mi to. Nema ništa, ljudi, jao, džabe gubim vreme. Super, sviće, sad ćete vjerojatno lepše da vidite. Jao, što me vraća tako nazad, što to mrzim, level ne mogu se pomerim. Lik ima dijamantski mač! On je mrtav. Ljudi moji, koji sam pro. Šta kažete, koji sam pro, Dijamantski mač, ljudi moji. Dijamantski mač, bre. Dijamantski mač, šta reći? A Bogu ne zaplakati, šta reći, ljudi moji, idemo dalje, samo sada me ne ubiju, ljudi, samo sada me ne ubiju. Idemo, ljudi moji. Idemo. Da, jedno tamo kovčeg, da. To. Ja sam inače, dok je Sercraft bio na 1.7 verzijama, inače, vidim mentalnu kapicu, tu nisam ne provalio. Na 1.7 verzijama igrao najčešće ovu mapicu, imam neku hranicu, najčešće sam igrao, znači, na... Imam štapić, imam metal. Odlično, samo mi treba crafting table. Čekaj da pojedem nešto. Crafting table, a ne bre, imam dijamantski mač, šta ja pričam, čoveče. Evo neki kovčeg, i full iron, i neverovatno, i super, i pozdrav. Ljudi moji, samo sad da mi ne leti neki tim ili da mi ne strče s leđa. Inače ovo ima da bude odlična partija.
ili ako da mi se ne prekine snimanje, ljudi, jao. Ako mi se prekine snimanje sad, ja ću da se ubijem, znači da se ubijem zato što nisam registrovan na Bandicam i jednostavno ne mogu da se registrujem zato što imam Windows XP, a za administratora je potreban Windows 7. Ne mogu da pokrenem KeyMaker i ništa od dužih klipova od 10 minuta. Za sad barem, kad nabavim možda neki drugi program za snimanje ili već tako nešto, očekujte klipove duže od 10 minuta. Tum. Ja, majko moja. Čekaj, vidimo da li ima neko u blizini, idemo da se fajtamo. Tu je neko. Ne bi šta mi pokazao ovaj kompas, jevate. Lele, ovaj kompas ne služi za ništa. On samo ti pokaže ko je koliko daleko, bre, majko moja. Tu je. Idemo, čekaj, da li ima nešto da pojedem. Zlatna jabuka, moram da pojedem zlatnu jabuku. Jer će da mi ne stane butkica, a drugu hranu nemam. Ne smemo da trčimo, ljudi moji, ne smemo da trčimo. On je tamo negde. U tom pravcu. Idemo da ga kilamo. Jer sigurno nije jači nas. 100%. Nema šanse. Čekaj, vidim da li imam. Nemam. Mislim sam onaj otrov kao baciš i imam pum. Čekaj bre, gdje ćeš bre, nemoj da bežiš. Treba da te kilam bre, jao. Ode on, nema veze. Ne, evo opet približavamo. On je vjerojatno tu dole. Idemo dole. On je, tu. Ne, vamo. Tu je, dođi kod tate. Ajde bre, jao, gdje si sine. Sad ću ti jebat mater. Čekaj, imam strele. Nemam jebene strele. On je u ovoj kući vjerovatno. Da, kuća. U kući je 100%. Ne. Ljudi, on je iza nas. On je naš, nema ništa od toga. Ti si mrtav, dečko. Mrtav. O, ne strele. Umri bre, to bre! Idemo bre. TNT. Može da posluži. Ne. Dobro, TNT. Strele, imamo strele. Čekaj, strele. Odlično, imamo ruki strele. Imamo TNT. Tup. Čekaj, da li još neko ima. A nema, je rekao 6 metra. Ljudi moji. Jao, ljudi, ako mi sad prekine snimanje, ja ću da se ubijem. Nemoj, molim te mi prekine snimanje. Čekaj, idemo na tog lika. A ne, on je daleko. Čekaj, imam ovo. Imam još nešto tu korisno, nemam. Kad bi našao 4 dijamanta da napravim. Još 2 dijamanta, to mi treba. Bar patikice da napravim. Ako ništa više. Čekaj, vidimo što ima ovdje. I da je ovo kovčeg. O, pa šta sam upravo rekao? Znači, ljudi moji. Mene Bog čuje. I mene Bog čuje, ljudi moji. Znači, Bog nas čuje. On je tu. Postoji. Idemo da napravimo čizmice. Jao, kaži, nemam ništa za hranu. Umrećemo od gladi. Glad sad vlada u svet. Vlada. Ali neka vlada dok mi imamo dijamantske patikice. I to, da nije ovaj lik imao nešto od hrane. Jao, majko moja. Ljudi, ako mi prekine snimanje, samo da te dovede na YouTube, nema ništa, a nastavak će da vam bude dole u opisu. Znači, ako prekine snimanje, nastavak dobijate.